jednu proslavu dana škole. Za početak da podelimo nagrade. Kao svake godine, tako i ove, biblioteka je raspisala literarni konkurs povodom dana škole. Svi nagrađeni radovi, svi oni koji danas budu nagrađeni, bit će sutra izloženi u holu škole, tako da mogu svi da ih pročitaju. Zamolit ću samo nagrađene učenike da kada čuju svoje ime izađu da priznaju. Da krenemo od petog razreda. Peti razredi pisali su na temu Rado o ovome pišem, a najbolji rad na ovu temu napisala je učenica 5/1 Đoković Bojana. Šesti razred pisao je na temu knjiga koju bih ponovo pročitao, odnosno pročitao. Najbolji rad na ovu temu napisala je učenica 6/3 Stanišić Jovan. U školi. Sedmi razred ima malo ozbiljniju temu, kao što mi priliči, knjiga koja me podstakla da razmišljam o sebi. Pošto je stiglo dosta radova, među njima su se dva posebna istakla, odlučili smo da dodelimo dve nagrade u sedmi razred. Prvu nagradu prima učenica 7/2 Maoduš Marina. Od ostalih vidjet ćete ga da pročitate. Napisala je učenica 6 razreda, ali bez obzira na taj presedan, dodelit ćemo je nagradu. Napisala ga je učenica 6/1 Sevčik Marija. Thank you.
Gospoda, roditelji. Za brigu o deci ovoga puta želi da ostvari svoje planove i zajedno sa Goranima napravi na dobijenom prostoru park Dečja radost sa svim kulturnim i zabavnim sadržajima koje će osmisliti posebna komisija opštinske skupštine. Bravo, bravo. Ne zvao se ja Čuma Disko, ako će ovo biti sve sem parka Dečja radost. I ako nam opet onime tu zalim i petić koji su jedan završili fakultete, ne skroje park, po njihovoj želji, a na otvaranju nekupljene pojedu koliko bi koštalo 5 ovoga na 10 klupa i pitaj Boga šta još. Ma kladio bi se, evo stotka ako neko hoće. Parkovi su najbolji na svijetu, zato što nemaju ćoškove kao sobe. Da, da, za sve njih i tete i komšije, psihologe, pedagoge, policiju, za rođene mame i tate. Mi smo im budućnost o kojoj brinu. Neki čovjek je rekao, rekao da prolazi pored ljudi, a pogotovo pored deca, da ih ne vidi. I oni njega ne vidi. Ja sam uvek bila nevidljiva. Želela sam da bar neko vidi da sam tu. Ali ljudi okolo ne osjećaju prisustvo nesrećnih, zato što misle da je najvažnije da su sami srećni. Ni u jednom trenutku ne pomišljaju koliko ima trnja tvoj put. Tako je to. Zato želela bih da se pretvorim makar jednu tačku. Možda bih se nekako vidjela. Možda. Da, baš je to čudno. Ljudi se sreću i razgovaraju, a zatim odlaze svako na svoju stranu. Čemu onda ti susreti? Ali ja bih ipak želela da nekog sretnem. Nekog ko će da me vidi i osjeti moje prisustvo. Ti to samo kažeš. To što te ne vide, to je zato što ni ti sama nisi želela da budeš ti. Da se zna da si ti ti, da si pobegla od kuće, u miniti si se predstavila kao neko drugi i sve drugo i ime. Kad ni ti sama nećeš da budeš ti, zašto bi te neko drugi video i osjetio tvoje prisustvo? Sve je jednostavno sa jedne strane i jako komplikovano sa druge strane. I kad razgovaraš s nekim, ti pričaš svoju priču, on ne sluša, on priča svoju priču. Odrasli pričaju svoju priču, a ne slušaju se ni među sobom, a niti drugi slušaju. Učeni ljudi pričaju preko radija i televizije, opština piše izveštaje, svako svoju politiku vodi. A i mi, ko gluvi telefoni, svako priča svoju priču. Niko ne sluša. Ljudi, vidite šta sam našla? Našla sam pismo. Vrati pismo. Molim te, vrati moje pismo. To je samo za jedne oči. To je samo za mamine oči i ni za kog više. Draga mama, evo da ti se javim da sam dobro, da sam živa i zdrava. Ovde mi je lepo. Dobra je hrana i spavanje. Tata je bio jednom da me poseti i doneo mi je veliku čokoladu. Bila sam kod tetka Janja. Sad će nova godina i ovde ću je provesti. Ja vam želim da lepo provedete novu godinu. Puno pozdrava od tvoje Ljubice. I mama, ako imaš vremena, pošalji mi da Ljubice. E, Ljubice, Ljubice, kad ovako pišeš, nije ni čudo što su to oni odrasli ubedili da sa tobom nešto nije u redu i da ti od njih imaš prava da tražiš bilo kakve nadoknade. Majka i otac su smestili pri parkiralištu. Ma prebrinuli brigu. Da ste hteli, bila bi kući. Odavde si 9 puta bežala. 9 puta oni potpisali, milicija te vratila. 9 lepih vožnja autom. Tino, Nino!
puta postavljam sebi pitanje šta je to život. Svi ćute, gledaju me i odlaze. Emisiju Porodično savjetovalište. Deca uobraze neretko da su napuštena, da ih roditelji ne vole, ne shvatajući probleme odraslih, borbu da obezbede normalan život, sigurnost i topli dom za godine starosti. Deca u svojoj umišljenosti, traženju, koliko je Beograd velika varoš. Ja, tebe kao sve jurila milicija. Mogu ti li ti za prvog čaška? Beograd je poznat kao i svako drugo mesto ako sam sebi postaviš zadatak gde da stigneš i šta napronađeš. Ma daj, Stojanje. Ostavi ga! Stojanje je bio čubanče na Zlataru. Tamo je sve široko i otvoreno. Da. Šuma. Pašta. A morao sam da dođem. Pogubile mi se ovce tamo, ko mi gazda otio. A ja velim, idem u veliku varoš. Biće tamo posla za leba i uz leb. A kako prođem kroz varoš, ono nigde kraja. Nađuše se tu neki dobri ljudi, pa se s njima unosio ugar. I oni mi kupe bure. Posle me pokupi policija. Zatvori neki sobičak. A tamo samo go patus. Ono je slep patus, ali nema ništa više. Odvedoše me kod nekih ljudi. Vodim u zoološki vrt. Ma daj veseli. Tamo sam vidio najveću pokusu životinju. Šta je smiješno? Posle me šetali po varoši. A ljudi te ne vide.
prolaze i ne vide. Možda i bolje što te ne vide. Sutra ideš u svoj zavičaj, vraćaju te. A, će da ode on, malo sultra. Ako ga primiči mamici iz njegove opštine, oni će pre da platu nego da ga imaju u evidenciji. Oni tamo će da pomisle da sam postao gospodin, kad vide da sam ovako obučen. Da, da. Obrdovat će mu se kao ono mene. Do juče mi je bio socijalni rad. Želeo je da odem u neki dom. Ili... Jedno vreme smo živjeli samo otac i ja. Posle je on doveo ženu koja je predstavljala moju mačku. A rođenoj majci me odvodio u gostu. Sećam se, jedno mi kod mačih je izbio jedan skandal. Poslala jedno jutro ona mene po hlebu. A bila neka socijalistička proslava. A pošto je to bila proslava za ceo narod, dom kulture doveo je cirku. E, ljudi, bilo je svašta da vidiš. Svodili lavom je za strah, jasni ste za smeh. Kad ja pogledam, ono već 4 sata. Nigde je hleba. Nisam smeo kući da se vratim. Posle se ja osmelim, pa se vratim. Tata mi je tukao, sve ne odmarim. Prvo tuče, pa se odmah. Pa opet tuče, pa se odmah. Pobegao sam kod mame. I ona me ponekad tukla, ali su njene batine mnogo poštenije. Nikada me ne tuče na odmaranje. Nikad je neko ne govori. Neki mladić kaže šta su to bati. Pa zašto njega zovu mladić, kad je rad? Je zato što se zezo sinstva. Pite golaj, šta mi najviše volao onako u razumu? Čovek je mislio nešto kao da se vrati kod svojih i tako to. A rad, rade mu kaže da bi najviše volao da zna koja je boja mladež na crnicu. Kod nas, kaže rade, mladež je crn. A kod crnic, inspektor pukne i najvi. A mi ga ovde proglasimo mladež. Ma ostavi to. Odavljeg sam istinski želao da vidim mladež na crnicu. Imao ih je i tata. I nije nikad želao da ih pokaže. Uveče, kad se vrati kući, on se sav nakostreši i odmah znam šta me čeka. Dobio sam batine i nizišta. E sad je stvarno dosta. Na nama ni šale više nisu za smenje. Ovo se nekako izvrnu na ozbiljno. To me plaši. Ma znam da je besmisljeno da se plašim straha. Plašim se. Ali idem kroz vrat. Tamo u vratu ću da napravim svoj dom. Odvojen od stvarnosti. Prema podacima UNICEF-a kojima raspolaže ova svetska organizacija, kršenje dečijih prava skoro u svim zemljama je dostiglo zabrinjavajuće razmere. Čuli ste vesti. Liberté toujours. Sada je tužan.
završit će se kako o njemu brine opšte. Jednog popodneva šetala Milena paralelno od jezera. Čuo se žalosti šapat talasa vode. Ovo će lepo da se završi, ako se ne okrene. Čovek obrađe deo svoje njive. Dve žene ga gledaju i tuguju za hranu. Završit će se kako čovek porao njivu, dve žene i dalje gledaju i tuguju za hranu. I stara osoba govore o svom životu. Završit će se kako se umre. Dečak jedan sedi ispred kuće i tuguje za svojim roditeljima. Ovo se nikad neće završiti. Dobro, diskup.
Ja znam kako se tamo Grčima krče, jer u Požarevcu biraju brate. Oni tamo neće da govore ono što znaju. Jer je moj stric, vidjela sam ga pre neki mesec dana, kada se dovozili u neke firme. Ne da stalno vozim neke firme, kada one na teletane i naprakane blagane su nekog uključene. Jedan milicijaner ide sa njim već godine i dane, 100 puta gledao i ništa nije naučio. A Kiril, naslo njugo, šlac, otvori, pravi majstor, ali prodaje za nas. Rekao da se ne da danas i da za to dođe vreme. A svi imaju super ideje kako da postanu Al Capone, okonjuju se od saobraćajca. Ja samo želim da me ostave na miru, da nikog ne vidim. Imam ja svoju priču za islednika, za psihologa, za nekog drugog i ono pravo koju samo sebi priču. Moji roditelji ne mogu da shvate da ja mrzim njihovu mržnju. Otac i majka su se mrzeli strašno. Kad se otac vrati kući pijan, ja i majka pobjela kod prozor. Snijeg je jednom napadao i sve su mi noge otekle od zime. Cijelo selo je znao da se svađa. Otac je jednom jurio majku nožem, a ona se spotakne i pada. On ju uhvati za kosu i nabio glavu u bar. Gađa se na kamenicama glavu. Da nije dotačao jedan komšija, ne znam šta bi bilo. Jednom smo od oca pobjegli čak u šumu. Majka se posle vratila poslanjima koji je ostavila na pamet. Dok sam ostao sam, napala me divlja svinja. Ne znam, nekako me šuma spasa, ne znam. Posle došla majka. I baka. Došao otac. I on je baka. Otac je plaćao najbolji hirurg. Plaćao i seoske lekare da ne obilaze. Kad sam ozdravio, taman kad sam pomislio da je sve gotovo. Razveći. Baš ih mrzim. Briga o deci ocenjena je najvišom ocenom. Od 99% anketiranih u 93 slučaja roditelji za delikvenciju okrivljuju televiziju i filmove. Čuli ste vest. Sumnjali da li sam ja, jedno sam dobio angina.
jedva su mi izgubili s temperaturi. Posle toga bio sam nekako nikad, nisam mogao ni knjige da nosim. Onda mi je pomogao jedan dečak iz kućevika. Jednom se zaigrao futbala sa decom, a zaboravio je moje knjige kod gola. Zaboravio je, ja nisam mogu u školu bez knjige da idem. Onda sam pobegao na tabel. Ovo je strašno, te prvi put. Pa sam posle radio na bažu. Ej, možda ću da završim školu. Večer. Ćuti bre, da se ostaje na tavanu, ne bi ti ovde bio po članu 166. Razbojništvo i pravo na krađu. To je drugo. Izvini, brate, ali tebe ne zovu za džave pauka. Krađa automobila bez prava. Postroj se! Uvrst! Ti smo pojeli dobri napad, da si blin. Pera! Hvala, ljubav. Još uvek ga drži čumar zato što je pobjegao, a ovo još nije našao onoga koji popio sve sokove iz prijednjega za prasta. Nije samo to. Moramo uspeti da ćutimo i za sokove, a Boga mi i za prasta. Ako nas pitaju, a mi im kažemo da ove godine nismo videli ni repa, a kamo li tolikog prasta? Ima nekom gaće da budu mokre. Juče je pisalo na tablu da jelom jagnječa čurka. Jer ja znam kako miriš ovca. A ono nije ono nego vegeta. Dosta! Ćuti! Ako i tako, ima da se ćuti. Jer gnječe je pojao upravni odbor. Sina je imao žur. A prasci su morali da idu u futbalski klub za futbalera. Kako Jani da trče glavne za loptu? A i sve glavne iz kluba su u rukovodstvu opštine i zato bolje zaviješi. Ljudi, knjiga je bila na plaćenici. Uvijek je ostavio tamo kad su neke loše vesti. Ko zna šta je sad? Slušaj, naredno broj 92. Zabranjen je svaki izlazak u grad. Dežuri da obezbede da svi spakuju sve svoje stvari, očiste ormane i kasete, skinu i slože posteljnicu. Besprekorno očiste sve prostorije, skupi papire, izbrne sve korpe za otpadke. Zbor po vaspitnim grupama ispred uprave zgrade u 16 sati. Upravnik Gedon Babić. Opa, to miriše na gadno. Na jako gadno. E, hvala ti, Gedon. A nema mi našta. Ima da nas razruje ko mačke. Znao sam bre da se nešto sprema. Pa ceo dan je svrbila donja leđa. Slušaj vam. Vi prvo došlite svi 50 korpi za otpak iz kruga i parka. Vi klonju, a vi hodnju u parku. Sve da se caši. Ja obilazim. Krej. Razredno. Vi ostanite ovdje. Ostanite da imate kuće da požarite. Malo kad ne progovori baš ništa o sebi. Ma nemam ja šta da kažem. To što je moje, moje. Ne znam. E, a da me slagala lakše, da mi bilo sigurno.
Još kaže da hoće da mi uzme prezime da je ja ne brukam. Čekaj ti da je brukaš. Pita se zašto ljudi me izdaju. Moja majka je otišla od nas, a venčanica ostala u kuhinji. Nama ne treba venčanica. Stvarno se pitan i stvarno ne znam zašto se ljudima izdaje ta venčanica. Kada svi isti kao nešto nemaju venčanicu. Milici, nemoj se preći puti zato što imaju venčanicu. Šta vedi krna grupa, prezime, venčanica? Kad svi oni odu na svoju stranu. Ipak, možda vreme vredi. Kad čovjek traži, prođe vreme. Kad znaš da je prošlo, sve je gotovo. Ništa ne uče, utvo se probudiš. I svi lažu. Oni mali čobani iz Zlatibora ili Ukveca koje planine. Ide kući da se hvali, kako postao gospodin, veliki laž. Šta sam ti ja rekao? Svako od nas ovdje ima više biografija, a samo jednu, onu pravu, što niko neće da dao. Mene učiteljica poslala u dom. Bio sam u višak u razredu. Kada su nas ono testirali za prvi, ona odabrala sve doktorsku, inženjersku i decu nekih učitelja. Morala je da primiš petorom koji neće ni jednu sestrinicu. Svi otišli. Imali gde. Ja dolaze redom u školu. Nisam imao kude li. A one posle rekli da sam za kategoriju. A nisam bila. Majka je dobra žena. Ona samo čuti. Otac, opasan čovjek. Kući mi nije bilo lepo. Mi smo se svima gledali. I tako učiteljica tražila da me pošalju iz njene škole. Prvo sam ukrao kola i ništa ne. Pa sam pošao polako, brže, brže. I tako se sve pretvorilo pakao. Majka, ja li ću to vlasti? A otac ništa nije govorio. Učiteljica me da, baš istina svako nas ima više. Ovo je Božina prava. Možda i ne. Alo, vas bio, vago, puni ne vas rekao. Thank you.
meni da bude otac. I svi drugi očevi da se nauče na nama da budu očevi. I da se svi drugi nauče na nama kako da napravu decu da budu deca. A istinu, ne zna niko. Kad slušam mamu, tužim se. Kad slušam tatu, onda se sad nakostrešim, a na kraju ni ne slušam. To svi znamo. Bolje zaveži kad ne čuš ništa novo. Ili da čuješ istinu. Pa to nema ni na sudu da čuješ. Dok sam ja jedne žene sudije pričala baš istinu, ona je tražila pare po tašu da je kuri kupa i sjela djeci. Da telegraf nije farbala nokte, jedan penzioner je dremao, a onaj što mora tu da bude, popunjava tiket za lot. Oni zapisali da sam ja pod presom, da treba da me vidi psiholog. A on nije bio tu. Otišao čovjek na konferenciju. A oni mene poslali ovdje. Kažem, kad god progovaraš istinu ne jedeš. A što bi nekog pucao u srcu za tebe? Ako je neko dobra mama, dobra je za njenu decu, a ne za tebe. Ako je neko dobar tata, on ćuti dok je žena ne prevari. Posle počne da pije i da ne vidi ni svoju decu. A što bi tebe vidio? Znate šta, ne bi trebalo zaboraviti ni maći. Ja sam ih imao osa. Otac je tukao majku i jedne noći majka otišla. Morala. Posle je došla jedna druga. Pa i nju otac prebio? Da, kao i mama. Odvede u šupu i napravi je plavu. Puno ih je dolazilo kod nas. Neke su ostajale i duže djede noći. Uvijek je najlepši prvi dan kad dođe mačka. Ma bre, ne može se, voli deće. A posle naprave neku repu, otac prebije sve redi i ode, a mi ostanemo glavni. A jedno je bilo baš dobro. Napusti jedna čaleta, a on dovede drugu odmah. A ova prva se vrati, pa počne njih dve da se tuku. On se tamo izrazli, a one prevatiše njega. Četiri dana nije snao, ne izrazi mi do sve. Hajde, hajde vamo svi, ej! Hajde, kako smo se dogovorili? Uzmite sve svoje stvari na kapi da se prijavite. Rešili da me sela na razne strane. Ovdje će da dođu igrići i šmrkaći. Ko su sad tamo? To su narkomani. Oni imaju privilegiju zato što su im roditelji poznati i država plaća da im ovdje donose travu. Kobajagi da se polako leče. To su oni. A nas teraju neku drugu rupu, sve po grupama, da ne budemo zajedno. Izgleda da nikada neće biti ono što žele. Kada sam bila mala, žele sam biti velika. A sad, kada sam velika, žele da budem mala. Htela sam da budem neko, a izgleda da postane neko. Volo bih da imam druge roditelje. Ma ko bre da ne plaće kad je majka rekla da će me se odreći preko novina jer sam ulična? Ja moram da odem odavde. Ako želite da me upoznate, zavirite mi dušu. I uvek pogledam u sunce i išao bi s tim ljudima. Želim da živim, a ne daju. Dosta mi je i vas, i sebe, i svega oko nas. Želim da nestane bar za trenutak. Ja bih pošao u svim pravcima. Znam da ima jedna reka puna tajanstvenih krugova. Jedna lipa puna tajanstvenih mirisa. Jedan čamac ostavljen u pesku koji čeka i čeka. I pošao bih u svim pravcima. Ja neću više da bežim. Jednom sam pobegao skoro na 20 dana, niko nije pitao gde sam. Mnogo gadno život u bekstvu. A nije tako interesantno. Ja ne umem dobro da govorim. Tako sam se rodio. Thank you.
Čiko, stani malo, ej, samo da ti kažem nešto. Hej, tetka, ej, stani. Ej, hej, vi tamo što se vidite kroz ogradu. Samo da vam kažem. Pozdravite nekog. Pozdravite nekog, ako ne pita. Pa pozdravite nekog. Imate li neku želju? Kad bih imao para, sazidao bih jednu kuću za mamu, da izvučem odavde gde je sada stigla sa životom. Da moj otac nije šofer, nego da je službenik u skupštini. Ima li još želja? Da svako dete bude srećno i neluta. To je sve? Možda i nije. Želimo da živimo kao sva druga deca. Kreni. Stani. Hoću jednu porodičnu fotografiju.